dragi gledaoci, dobrodošli u još jedno druženje u emisiji Portret kod Ivana. Danas imam izuzetno zadovoljstvo da u gostima imamo našeg poznatog novinara, avanturistu, čovjeka koji je par navrata jurio za vampirima, karakondžulama, jurio za belim medvedima, upoznao se s kimima, Jovan Memedović. Jovane, dobrodošao. Interesantno da si prvo što si naveo po čemu je to kao avanturizam, jeste što sam jurio vampire. Meni je to bilo najstrašnije, mogu da ti kažem, ne znam kako je tebi bilo. A meni normalno, zabavno. Zabavno? Da, da, da. Je li bilo realno, je li bilo stvarno to? Jer se stvarno pojavio vampir? Ne, da li se pojavio vampir, ali da li je bilo stvarno, da li je stvarno iskustvo to bilo, taj strah i to iracionalno u čoveku što živi? Pa nije, to zavisi ko kako to doživljava i kako se uopšte... kako se bavi tim stvarima, hoću da kažem koliko je podložan pričama i legendama i tako dalje. U sad nekim našim selima u određenim krajevima Srbije, pre svega istok, ljudi mnogo više su u tim pričama i mnogo više veruju. A kad masa počne nešto da veruje, onda se nešto i dešava. Jel? Kad počne zaista da misli kolektivno da se tu nešto dešava, onda oni naprave atmosferu da se stvarno nešto dešava. E sad, konkretno po pitanju vampira, bila je ideja da zanoćimo u Vodenici gde se pojavljivao pre ko zna koliko 200 godina Sava Savanović, vampir, prvi srpski vampir. I onda smo jednostavno pripremili situaciju i zapalili vatru i prenoćili. I ništa se posebno nije dešavalo, onda smo sutra ponovo. Računamo da mu damo vreme da on shvati da smo, na vas, da on shvati da opet su došle žrtve. Možda ne može da obiđe sve Vodenice, mada i nema puno. Ima ih u kraju, dobro si rekao, 2-3. E sad sam ja otišao da prikupim određena znanja, da ne bi bio nespreman, kod eksperata koji znaju dosta o tome šta se nosi protiv vampira, beli luk, kolac od gloga, glogov kolac i pas obavezno da bude, ali pas ima to šesto čulo, sedmo koje je već. I može da oseti prisustvo tih nečistih sila. Ali pas je jedina životinja ili je najpogodnija? Pa za njega kažu, sad za ostale ne znam, ali za psa kao da, je, da on ima to šesto čulo i on to će čuti i reagovati. I onda ovaj, smo stvarno zanoćili snimatelj ja i pas. I... Koje to vreme godine bilo? Koje godine što... To je bilo negde jesen. Oktobar, novembar. Znači može da bude hladno? Bilo je bilo hladno, molili smo vatru da ložimo. Snimatelj je išao pod krov, male Vodenice, ja sam pored vatre sedao. I ovdje mi je bio kolac odmah, a pas je ležao ispred mene. E sad, zašto snimatelj gore? Zato što vampir ne gleda na gore, on gleda na dole. Znači vampir stiže od ozgora? On se spuštao, to koje ide padina neka, onda treba da uđe unutra i on gleda na dole, ne gleda gore što se deša. Tako su rekli. Onda smo stavili snimatelja, glavno je da on to da snimi. Pojede snimatelj, a ne, nego za da, početak. Ne, snimatelj će biti bezbedan, zato što će on, potrebno je da on bude bezbedan do kraja, da bi on snimio, a ja sam žrtva. Hvala. I onda ovaj, smo čekali da se nešto desi, kažem prvu noć ništa, drugu noć, a ja znam, nemam pojma, pas malo se uznemirio. U stvari, prve noći do negde, do ponoći, ništa se nije dešalo. Od posle ponoći, jedan put je neko prilazio, prišao, otvorila se vrata i ono je lokalni čovek iz tih kraja, aman, jovo, smrznut ćeš se, šta ćeš ovo, idi kući. E sad, kad ti neko bio, otvori vrata... On nije bio upoznat da vi snimate. Bio je upoznat da smo mi, smo prošli, gde idete, idemo da čekamo vampira. A onda on misli da se ja šalim. I on, aha, da, dobro, dobro. Niko nije toliko... Ne, i kao i smije se on, dobro, dobro. Međutim, kad je vidio, stvarno ja idem i stvarno govorim večeras da ja moram da zanoćim. On se sad sa onim ostalima koji su sedeli za stolom zgleda se i misli se da li sam ja... E sad, i u tom selu su podeljeni. Nemoj da ideš, a nek se vidi, ma idi, nema tamo ništa. Jel ima tih koji su kao idi, nema ništa, već su bili tamo i videli, nema ne, ništa? Ne, oni prosto ne veruju. Oni samo ne na... veruju. Da, samo su na reči. A ovi nemoj ni slučajno da ideš, ima i tako. E tako, to je to prošlo. Onda smo jurili karakondžule, to je baš jurili, da vidimo gde bi moglo da se to vidi, nađe i tako dalje. I onog zmaja se sećam. Zmaja nismo, karakondžule i vile, šumske vile. Šumske vile, one idu u frula, mora da se čuje na raskrsnici šumskih puteva, visoko u planini.
u ponoć na otvoren mjesec, na, odnosno pun mjesec, i onda Frula doziva ovu vilu. I vila se nije pojavila, ali jeste u našem filmu se pojavila. Inače, nama se tamo nije, ali smo morali da glumimo. E sad, trebala nam je vila koja bi mogla da malo odigra to što nama treba. E sad, kako da je nađemo? Onda smo jednu mini audiciju organizovali. Znači, i filmskim poslom ste stavili. Morali smo da se tako bavi. I onda nemamo garderobu odgovarajuću, pa smo onda našli jednu zavesu koja je... Zar vile nisu nagi? Nagi, nisu. Ima, imaju nešto providno na sebi. Nešto providno. I tako smo se time bavili i prošla je od te emisije, kad se pojavila šumska vila u emisiji, prošla je godinu dana. I onda me zatekao jedan čovjek. Dođi, molim te nešto da ti kažem. Šta? Vidiš, ja sam bio u jednom lovu. Kopaoniku ili nešto tako. I oni su svi otišli, završio se lov. Ja sam bio posljednji u liniji, skroz daleko u šumi. I nisam čuo taj zvižduk, odnosno signal da je lov zaustavljen i da su se svi se već vratili, ja ostao. I ja sedim i čekam u sred šume. Prolazi sati. Lov se završio u jedan. U 4-5 sati pada mrak. Ja razmišljam šta da radim. I počelo da mi onako i zebem, i hladno, i nemam hrane, ništa. U jednom trenutku vidim na jednom drvetu sediš žena, devojka i češlja se. Ja pogledam to i ne mogu da verujem šta vidim u sred šume. I odem kući. Ne pričam nikom tamo od lovaca, ali pričam svoj ženi. I kažem, ej, video sam, devojka sedi u sred šume i češlja kosu. Ona kaže, ti si lud, i ona se smijala i rugala mi se godinama. Dok nisam video to u tvojoj emisiji, da si i ti video vilu, i onda sam je rekao, aha. Ali vidiš sad? Pa koliko su ljudi onda hrabri da to ispričaju? Ljudi pričaju uopšte o tom? Ili ćute da ih ne bi neko tako... Neko ćuti, ali tamo u tom vlaškom kraju, Negotin i okolo, dosta pričaju o tome. I dosta ljudi veruju u tome i skloni su neke stvari da rade po verovanju, a ne po zdravom razumu. I tamo se dosta i mistični stvari dešava. I ima dosta posla za kriminologe. Za istraživače nadprirodnoga. Ne samo to, nego za kriminologe. Ima dosta ubistava, pa su oni imali nerešenih gomilu ubistava u tom kraju jedno vreme. Pa je došao čovjek da to proba da reši. I nije uspeo. Ili obredni? Ne. Ovo prosto nekih ubistava, nestanaka i tako dalje. I onda je dolazio, pokušavao da reši, nerešeno. Godine su prolazili, on nije pomerio se sa tačke. Tek kad je ušao u priče vlaške magije, kad je pročitao nekoliko tih priča i slušao njihove priče, onda je počeo da rezonuje po njihovom. I otkrio je sve ubistva. Znači, ubistva su sva bila dela... Baš dela. Ljudi. Da, da. Nikako... Ne, nad prirodnih sila ne pričamo o tome, pričamo realno o ljudske stvari. Evo sad kad smo se dotakli te teme na samom početku, reci mi, utiče to na tebe, koliko ti veruješ? Pa ne. Pa ja sam više onako darvinovski nastrojen. Aha, pa dobro. Priroda. I verujem prirodi i tako. Pa, mislim, nisam nevernik, ali najviše se oslanio na prirodu. Takve stvari, znači, ne smatraš kao prirodne? Ne. Ja nekako mislim da su sve te karakondžule čudovište iz predanja narodnih. Tako je. Kroz vekove imala uporište u nečemu. Pa konkretno karakondžule su se pojavljivale i napadale ljude kada su bili u pripitom stanju, vraćali se kasno iz kafane i tako da. Onda ti jasno zašto su se javljali. I tako red. Pa veštice pa ovo. Međutim, znaš, kad neko veruje da mu se nešto desilo zato što mu je neka veštica bacila čini, onda on veruje. To onda nastaje problem, da. I on ima zaista problem. Onda nastaje takav problem i to sa ubistvima. Reci mi kao dete iz Beograda, otkud takva ljubav prema prirodi, misli ti u detinjstvu imao kontakta sa prirodom ili si rano shvatio da je život u gradu loš prosto za čovjeka? Ja sam rođen u Beogradu, ali sam od roditelja koji su sa baš onako planinskih predela. Majka iz Crne Gore sa Cetinja, a otac sa Durmitora. Autentično. Autentično, skroz Durmitorci, odnosno ta priča je meni negde u krvi. Ja nisam mogao ostati imun, bez obzira što sam rođen u Beogradu.
E onda su tu došli oni školski raspusti, odmori i onda sam provodio to tamo. I to godinama. I onda je došlo vreme kad si kao zamomčiš i onda bi sa društvom ipak trebalo da ideš negde na more i da se provodite. Ja sam opet išao na dormitor u kolibe i u planinske kuće i sa rođacima, sa prijateljima, pored domaćih životinja, onaj nomadsko-pastirski život. To mene nešto privlači. E sad, kako, zašto, verovatno kažem, gen je jak, pa zato. Ali i sam planina, i sama planina dormitor je prostorno magnetisana. Jednom kad odeš, malo prođeš, provedeš neko vreme, ti si za ceo život ostaješ vezan za tu planinu. Malo je sramota da kažem da sam prvi put letos bio na dormitoru, ali potpuno razumem posle onakvih. Ja kao umetnik, posle iskustva viđanja onakvih pejzaža, onakvih... Pa vidio si sam, kada staneš na jednu poziciju, vidiš planinu od početka do kraja. Ona ti je u jednom kadru, što kažu snimatelji, jel? Cijela planina ispred tebe, ima nekoliko masiva, ima šumu, ima blage padine sa jedne ili druge strane, u sredini su visoke grede i stene. I ispod šume voda. Ispod šume je jezera. Svega ima na jednom mjestu. Svega na jednom mjestu. Ti možeš da odeš, odlazio sam ja i Alpi su interesantni, ali to ne možeš sagledati s jednom mjestu. Ti možeš jedan deo, jedan masiv da vidiš. I to je sve. Pa, gledao sam Alpe iz aviona, ali opet je to suviše ogroman prostor da bi ti to mogo kažeš da nazoveš lepim. Jesu interesantne ovo ono, ali ovo je komad. Da, ovo je... Komad koji može da stane na tvoje platno i da se vidi baš kako jeste. Da. Da shvatiš na koja je to planina iz prve da pogodiš. Pošto si proputo puno sveta, veliki deo sveta, si našao lepota prirodnih kao ovde negdje? A, jesu, naravno. Ovdje kod nas je pitomo, divlja pitomo. To je neka čudna kombinacija, da? Jeste, kod nas je... Ovo je za vežbanje praktično. Jeste. Za vežbu prirodi. Ova naša sredina, ova naša geografska širina, spoj i severa i juga, tačno u sredini negde, ti je zapravo izmišljena da čovjek živi u blagostanju. I to mogu da tvrdim zato što sam video kako se živi na severu i video sam kako se živi na jugu. Ovdje je blagostanje po pitanju prirode, po pitanju zemlje, blagorodnosti zemlje, klime. Nema prirodnih katastrofa tipa zemljotresa, trusnih područja, uragana. I kakvih vremenskih nepogoda? Nema ništa specijalno. Evo, bila je poplava sad pred 2-3 godine i to je sve što nas je dohvatilo u 100 godina. Drugo, imaš kombinaciju planina, šumadiju, onako blago zatalasano. Imaš ravne, potpuno ravne, ove ravna područja Vojvodine. Imaš planinske reke, imaš jezera, šta nemaš? Dobro, nemaš more. Sve tu malo, da. Sve tu malo imaš i to je jedno. Međutim, prirodne lepote, sad zavisi ko šta voli da vidi, ali ja volim da vidim sever, volim da vidim planine, volim da vidim taj predeo, tako da ja često i odlazim gore na Skandinaviju. Znači, bolje se osjećaš na hladnoći? Uvijek. Je li to nešto iznutra dolazi ili prosto... Ja ne mogu da funkcionišem kad su temperature 30 stepeni, onda i ne radim. I to je kao meni jedini problem. Čim se dođe temperatura 30, ja nismo u stanju da radim. Nervozan sam, ne mogu da radim. Onda idem negde u planinu da ostanem, ali ne mogu da funkcionišem. Pa to kako čovjek kome je posao priroda provodi neradno vreme? Kako ja provodim vreme kad ne radim? Da, da, istu prirodu. Kod mene je potpuno ista stvar radio, ne radio, ja sam na istim mestima. Znači, i kad ne imam kameru kod sebe, ali to je retko, ja sam u planini. Znači, ti si retko privilegovan. Mogu da kažem. Sebi sam radno mesto odredio tamo gde i živim. Koliko je bilo teško da dođeš do tog nivoa? Sad to kažu ljudi, da se za to treba truditi jedno pola života i pola života da to i postigneš i tako uživaš. Da se koristi. Da se koristi to što si kao zavredno. Ja, iskreno da budem jedno desetak godina, možda i dva desetak godina sam radio kao crnac na televiziji od ujutru do uveče. A si radio posao koji ti se sviđao? Ti si završio fakultet... Sport, DIF. DIF, da. Da. Pa radio sam to što mi se sviđao. Pratio sport, čitao vesti itd. Paralelno sa time, ja sam bio potpuno zaražen prirodom od malih nogu. I u nekom trenutku se pojavila mogućnost da mogu da pravim emisije dokumentarne, što je meni bilo ono san snova. Kako to došlo? To bila ideja RTS-a? Moja ideja, ja sam pitao, ćete da pravimo neku emisiju o lovu i ribolovu, ja bi radio. Oni ljudi kažu, ajde.
I onda smo tako počeo lovu ribolovu. I to je bilo ta dokumentaran pristup za razliku od onog informativnog. I malo po malo manje sam radio sport, više prirodu, na kraju ostalo samo priroda. I ono što hoću i da kažem, a to je da sam izgleda, ne znam, negde kod nekoga zaslužio tim svojim požrtvovanim radom, dugogodišnjim, da na kraju radim ono što volim. Da ti dozvoliš. I to je zadnjih, pa mogu da kažem, od zadnjih 15 godina, od 2000-te sam isključio samo na terenu. U jednom trenutku je baš pokojni Tijanić je rekao, šta više ovde tražiš, idi ti na brdo. On kaže, ne bi ovde, kaže, zadržao bi neke ljude ovde u televiziji, jedan sastanak je bio interesantan, okupio nas jedno 50-ak i kaže, neke bi ljudi stvarno i zadržao. Tako je počeo govor. A bez nekih i ne mogu, pravo da vam kažem. Evo recimo, Memedović, šta ja da nađem nekoga, pa ko će sad se popne na planinu i da pravi emisiju gore? Pa ajde što se popne, nego on se i vrati posle. I donese materijal. A pomenuo si pecaruša, odnosno pecanje. Ribolov, da. Ribolov, jesi li ti strastveni ribolovac? Ja jesam, ali ne u onom smislu da... Da ne možeš bez toga. Ne, ja mogu, ali to je specifično što ja pecam i to se pojavljuje godišnje jedno, dva meseca, tri i ništa više. Posle toga čekam ponovo juni, juli. Juni i posle kraja augusta. To je pecanje na mušici, mušičarenje i to je posebna zaraza, ali ne možeš sebi da priuštiš da to pecaš stalno, prosto nisu uslovi za to. Kod nas ili uopšte? Uopšte, pa dobro, možeš ti da odeš gde je to, da sad ideš po svetu i da tražiš gde još uvek može se pecati. Kod nas samo, može zapravo i ranije na nekim rekama, ali nije to baš tako izdašno terena, prosto nema terena takvih sa to. Ali ja sam eto tako ribolovac samo kad se pece na mušicu, ali sam sebi rekao neću biti sportski ribolovac, nego ću biti... To sam htio da ti pitam, da, šta znači sportski, sportski ribolovac je onaj koji kao je human. Gdje i koristi human? isključivo koristi ono što je dozvoljeno, propisano, da bi prosto sačuvao riblji fond tu gde peca. E sad je diskutabilno tu mnogo stvari, da li, kako, zašto. Onda upeca se riba i vrati se, jel? U vodu. E sad je pitanje da li ona i kako je ona prošla stres kad je ona već izašla iz vode i bila u tvojim rukama i mučio si mrcvario dok si izvadio. Mučio si je definitivno, to je... I onda ti vratiš nazad posle. I ona se posle ponovo ulovi i opet je mučiš i opet je vratiš i tako dalje. Tako dalje. I to je sad pitanje. Ali ajde sad da ne filozofiramo na tu temu. Ja ono što upecam, ja to i pojedem. I tako sam rekao. Sad ću da živim ovih mesec dana od ribe koju upecam. I onda odem na jezero i upecam na mušicu klena, koji je masovna riba, nije tako retka. I ja to posle spremim i jedem. I mesec dana otprilike jedem samo u junu mesecu, samo jedem ribu. A se zalaže za to i u lovu? Da ono što se ulovi da se pojede? Pa kad već... Kad ubijaš životinju koja je plemenito biće... To već izgubilo smisla ići u lov sad i mi sad idemo u lov i mi sad pucamo i onda kao u zamrzivač stavljamo zeca, fazana. To, ko stavlja u zamrzivač? Retko. Dobro, ne pričam da se toliko srnu, ubije ajde, zečeva da bi se stavljali u... To već gubi smisla, idemo u lov kao. Ali to u Sibiru, na Aljasci, gde ljudi zaista love, ostavljaju hranu da imaju preko surove i duge zime. To dan danas postoji i dan danas to ljudi koriste kao jedini način preživljavanja. I ja to odobravam, je li tako? Koja i hrabrost je potrebna živjeti u takvoj... Pazite, ljudi sa cijele porodice odlaze iz Evrope na Aljasku. Ne tamo gde je put, nego hidroavionom ih spuštaju. Tu naprave neku brnaru i žive cijele godine. Jer oni to vole i oni hoće taj svoj jedan život koji imaju da provedu u nečemu što ono vole i što hoće da ostanu u tome, ne žele da robuju ničemu. E, ja to volim. Ali nisam u prilici to i da odradim. To me jedino malo nervira. Tebe zadržava posao, tako. Porodica takođe. Moraš da, ipak su neke stvari bitne da ti budeš prisutan. Ne možeš da radiš posao da nisi prisutan, niti da decu izvedeš na put, a da nisi prisutan. Naravno. Jel osjećaš da ima još puno toga? Što treba da uradim? Da. A, što nisam video? Da, i što treba da odradiš u smislu snimanja
nekih emisija, predela, nekih da. Zemalja. Nema mnogo toga. Interesantno, nema. Mene više ne zove neka, ne znam, ja ne dođe. Daljina. Ja nisam bio. Uglavnom sam otišao tamo gdje sam želeo. Pošto se mene tiče, mogu i u penziju da idem. Dobro, ne znam što se tiče gledalaca. Ja mogu za sebe da kažem da ne bi volio da te da ne bi volio da ne radiš, da. Malo sebično, ali tako su mi Srbi. Imam tu neku priliku da odem na Jamal. Jamal je poluostrvo na severu Sibira. I zato što je tamo još uvijek, eto, jedno parče zemlje gdje još uvijek ljudi žive od irvasa. Znači imaju irvase, teraju ih u jednom pravcu ka istoku, pa onda kasnije ka zapadu. Nazad. I oni tu migriraju tokom godine dva puta i tako žive. I onda bi eventualno još da zakačim što kažu ono što je ostalo nama od pre jedno 200 godina, kad je takvih nomada bilo više, a sad eto samo na jednom parčetu zemlje, ove naše zemlje kugle. To me interesuje da odem da vidim eventualno, nisam bio na Aljasci, a toliko toga sam pogledao, pročitao, praktično kao da sam bio, eventualno i to bi nije bilo loše da se... I ne bi više ni eksperimentisao. Lepa je Argentina, jug, jako interesantno. Patagonija? Da. Bio si tamo? Tamo nisam bio, nisam bio i tamo bih eventualno možda mogao da odem. A ovamo po Evropi... Da, oni uzgajaju ove životinje tamo i to može da bude jako interesantno na kraju i gledalcima. Pa Argentinu niko nije otišao da snima, pogotovo ne Patagoniju. Ali to su dugi putevi, skupi putevi i to je... I oduzimaju dugo vremena. Fizički, za svaki odlazak, za odlazak na drugi kontinent, ajde neka ne mora da u drugi kontinent. Gdje god da odeš, treba ti jedno dva dana da stigneš. Da odradiš nešto, a to nešto moraš da ugovoriš i dogovoriš unapred. Inače ćeš gubiti vrijeme, nećeš i da se pojaviš u pravo to vrijeme. Pa to se sve tempira, što kažu, i tipuje. I onda da se pojaviš negdje i da snimiš to što hoćeš. I za to ti treba 10 dana i još 2 dana u put. Znači 14 dana si bio i doneo si 10 ili 15 sati materijala. Da bi se to uobličilo u neku konkretnu emisiju, treba ti mjesec dana montaže. To znači da ja nekim takvim tempom bi mogao da otputujem 6 puta godišnje. I da zatvorim i da budu 6 emisija. Ne može stigneš više fizički. A ja napravim 25 po pola sata. To znači da je naša zemlja pristupačnija. Pa ne, lakše mi je da odem kod nas i da odsnimim nešto nego da se zaputim negdje daleko. Dobro, ali verujem da ima i dovoljno priča i tema ovdje, kod nas. To jest... Kod nas? Pa kod nas, kod nas vrvi od tema, ne znaš, ja ne mogu da stignem. Po svim pitanjima, a pritom ja samo hoću da radim prirodne stvari, odnosno vezano za prirodu priče. A zamisli gdje su drugi segmenti. Ajde da kažemo gdje je kultura, ajde da kažemo gdje je umetnost, ajde da kažemo gdje je politika, a gdje je privreda. Jer bi obrađivao političke teme. Ne na način kako on to. Da. Hoću da kažem, znači ovdje ima milion tema, ovdje se svašta dešava. I mnogo stvari ne stoje na svojim nogama, nego stoje na opačke na glavi. I znači baš je to interesantno. Baš zato što je naopako. Pa ja sam bio u Norveškoj i 15 dana smo nešto snimali i svako večer smo gledali vesti. Kad završimo snimanje, ajde da gledamo mi njihove vesti u polas. I gledam i ona prva vest, izgorela vikendica negde u nekom kraju Norveške. I pažnja svim koji imaju da sad je dolazi vreme da se loži vatra i da će biti toga i kako su uslovi i šta treba se poradi da se tako daje instrukcije. I to je prva vest. Oni nemaju jadni šta da... Kod njih je sve već onda blagostanje ili toliko već sve sređeno da nema šta da se desi. Ajde da kažem. A nije im dosadno? Jeste. Dosadno im. Skandinavija je surova zemlja. Preko zime to nije, to više, malnije više nema ni sunca. I aj ti leti kad se malo dola pojave turisti, svima je interesantno i sve je lepo i sve možeš i da obiđeš i da stigneš i da uživaš u prirodi. A onda ti dođe snijeg, magla, kiša na smenu. I onda je postoje dosadno. Ja primećujem da sve više stranaca posećuju Srbiju. Znači, od poslednjih godina ili dve, poslednjih 10 godina, vidim da se otvara... Ti imaš ideju o tome da u tome pomaže i tvoja emisija, između ostalog? Između ostalog, moja emisija, ako to kod naših ljudi pomaže, oni bi onda otišli tamo gde sam ja to snimao, da malo vide, ne znaju ljudi. Stvarno ne znam, ljudi, ima mnogo ljudi koji nisu bili na Staroj planini, recimo. Ima mnogo ljudi. Ja, na primjer, što je strašno. Da, nisu bili na Miroč planini, nisu bili Djelijovan ili tako dalje. A što se tiče stranaca, ja ih
ja ih uvek ispratim kad ih vidim ovde negde po Srbiji i uvek im priđem. I retko kad su, znači, tip stranaca koji posećuju Srbije sledeći, obišli su već ceo svet, Srbija još nisu bili tu zbog ratova. Zbog ratova, zbog političkih previranja. Onda im je ostala Srbija, Albanija i vole da odu vamo prema istoku, znači Gruzija i Armenija od Turske, da, znači kroz Tursku i onda idu gore. I onda nas smo mi na proputovanju. I takvih sam nekoliko susreo baš prošlog leta. Mi im zvučimo orijentalno. Znači, mi malo zvučimo i opasno, još uvek. Što ih privlači. I onda im je to kao avanturizam, jer onda oni, pogotovo Holanđani, oni su veliki putnici. I oni ne smatraju svoj godišnji odmor da će ga provesti negde na plaži i da će to da bude ta. Znači, to su aktivni stvari. To su baš aktivni ljudi. Oni kupe kombi, onaj takozvani kamper ili kako već. Unutra imaju kuhinju, imaju spavanje, imaju sve. Na točkovima i onda tako krenu na dug put. I konkretno sam dvoje, par, jedan iz Holandije upoznao. Oni su išli do Jermenije, ali su im dali instrukcije kad prolaze kod Srbiju najbrže i najkraće samo da prođu. A ko to kao, daje? Pa neki njihovi, gde su se oni raspitivali, jel? Ne sa zvaničnog mesta, ne. A onda, zašto? Pa kaže, onda ću, kaže, ovdje će vam, kaže, u Srbiji mogu da vas opljačkaju, mogu da vam uzmu kola, može da bude policajci ovo, policajci ono, i tako je zaplašili ih na sve moguće načine. Međutim, oni izazovu zapravo kontra. On se zaintrigirao da vidi šta je to sad. On je inače psihijatar u penziji i žena je psiholog u penziji. Kad su se vratili iz Jermenije, oni su obavezno htjeli da vide šta se dešava po Srbiji. I onda su pronašli uputstvo, oni tako idu na put, oni imaju već brošure. Obavezno idu na Guču, išli u Guču, proveli se kao nikad. Odatle išli na Mokru Goru kod Kusturice. Ja ih sreo koliko Bajne Bašte. Oni oduševljeni. E, to mi je drago. Si im dao neka uputstva? Ja sam ih odveo, dva dana su bili sa mnom na planini u šatorima. Pa dobro, šta je onda? Ja sam, eto, na primjer, bio u Amsterdamu i u Rotterdamu, pobišao sam bukvalno pola Holandije, a nisam bio na Miroč planini, nisam bio na Staroj planini. Kako da privučemo, kako da osvestimo Srbe da prvo obiđu za početak, evo, svi kukamo o finansijskoj situaciji, kako prvo da objasnimo našim ljudima da obiđu fantastične lepote koje Srbija ima. Rekli smo, planeta u malom, osim mora. Kako da im... Ovako, prvo, imaš posla sa narodom koji nije navikao da istražuje, nema tog istraživačkog duha u sebi. Šta misliš, je li posjedao nekad taj istraživački duh pa ga izgubio ili prosto uvek je bio tu na svojoj zemlji? Nisam siguran, mi smo bili ovde, kad pogledaš našu istoriju, sve se svodi od rata do rata. Nismo oni imali vremena. Koji nisu ratovali mnogo, oni su dobro prošli. Putovali. I oni su lepo sačuvali zemlju. Sačuvali zemlju, išli te kolonizirali određene udaljene predele, doneli tamo kulturu. Onda gledali da se izvuku iz ovih ratova, da oni su za ovo i tako. Išli će oni da budu prinudni rad i tako da sve, nema problema, samo da ne ratuju i tako. E, te nacije malo su naravno napravile ogromnu razliku između ostali koji su istrpeli šta su istrpeli u Prvom i Drugom svjetskom ratu, pa kasnije i kod nas se desilo i ovo drugo. I onda, gde ćeš ti još da razvijaš neki istraživački duh i da ljudi putuju i tako da. Ali ajde da pričamo o kategoriji onih koji i mogu da putuju, koji su, ajde da kažem, iznad proseka. Kod njih vlada pomodarstvo. Kod njih vlada pomodarstvo, oni će da odu preko agencija na all-inclusive letovanja. Onda će da odu na Tajland ili na... Utiće i na Kopaonik, a neće utići na Staru planinu, neće utići... Ne, njima treba totalni luks, onaj, udobnost, totalna bezbednost i totalni sigurno i tako dalje. I naravno to što će tu biti u kategoriji takvih ljudi, u društvu takvih ljudi. E sad... To je možda i presudno. Pa najvjerovatnije. E sad, to da oni stave rančeve i da krenu, da skromno planinare, da negde prespavaju u planinskom domu, to uopšte nije nama svojstveno, ne treba se zavaravati. Tamo negde od Hrvatske, znači od Slovenci pa na gore, oni imaju to prosto kao način provođenja slobodnog vremena. Odlazak u prirodu, ponesu sendviče, jednodnevni izlet, dvodnevni, vamo. Mi to nemamo. Kod nas se svodi odlazak u prirodu da vidimo gde je dobra kafana.
sam mislio da je to za lovce svojstveno. Ne, kod nas generalno. Ako se ode na Zlatibor, treba znati da je tamo najbolje kod ovoga. Najbolje meso. A najbolje je da se jede tamo. I onda oni, kad ih vidiš, svi obučeni u cipelama za grad, a došli na planinu. A da, to sam primetio. To sam... I sede oni po onim kafićima, onom zgusnutom onom delu. I presede tako dane i oni su bili na Zlatiboru i super su se proveli. Ima i planinara, ima i oni koji pešače, ne kažem, ali su u manjini. E sad, odeš za vikend u Sloveniju, pa to nema ko ni izašao iz kuće i sa štapovima i otišao negde na Triglav, na brdima gore dole. Nema ko nije, to je masovno, to su kolone. E, to je sad i Norvežani takođe. To je sad, kažem, negde u genu tog naroda i njihove tradicije i to ne može tako lako promeniti. Ali mlade generacije sad malo menjaju situaciju kod nas. I mislim da će se ova zemlja otprilike preseliti, kako da kažem, preseliti. Početi da menja onda kad dođu te generacije. Neki svesni ljudi. Pa oni su malo više čuli, videli, bolje pričaju jezik, izašli su, ako nikako drugačije, preko interneta su izašli i videli sveta. I oni već drugačije razmišljaju. A izolovano jednu zemlju sa stanovništvom koji se hvata da preživi nekako, ne možete očekivati da oni razvijaju, da imaju tu nadgradnju, a to je putovanje. Da. Ima mnogo toga što bih mogao da kažem kao, eto, to kod nas nije tako, kod nas je ovo pogrešno, ali to smo mi. S druge strane, neki pričaju, kod nas je, može da zatekneš neki iskren odnos, kakav ne možeš da nađeš na zapadu. Iskren odnos među ljudima koji se ne poznaju, koji su sad tek upoznali. Jedan put iskren razgovor, iskreno druženje, iskreno toga više nema. Otvorenost. Jeste. Pošto dosta putuješ, srećeš razne, dođeš u kontakt sa raznim životinjama, sa ljudima koji se bave raznim životinjama. Šta misliš o ljubavi prema životinjama? Kako se to kod tebe manifestuje? Imaš dva psa? Da. Pa ja ne znam, ja život bez neke životinje koja bi bila u mojoj blizini ne bi mogao da zamislim. Ja se budim sa psima oko mene i provodim ceo dan sa njima i vodim ih na snimanja. Zadnje sedište u kolima se zna da je za pse ili za jedno psa ili za dva. To je znači porodica. I bukvalno to tako ide kod mene. Sad zašto? Zato što ja sam primetio da pas ima čulo toliko usredsređeno na gazdu, na čoveka sa kojim živi, da tačno ima osjećaj kad treba da priđe, a kad treba da ostane po strani. I kod njega dobiješ ono iskrenu dobrodošlicu u koje god doba da se pojaviš i šta god mu radio. Može se ljutiš na njega da čak i da potegneš da ga fizički da ga odstraniš, da ga udariš, ali se on ponovo iskreno jadan vraća. I on je tvoj doživotni pratilac i svoj život podredio tebi, šta ti treba reci i tako. To ne možeš dobiješ od bilo koje doživotinje, s tim što ne mora da znači da je to među ostalim domaćim životinjama vrh, jeste u odnosu sa čovekom, ali neko možda više voli mačke koje imaju svoje ja. Malo jači karakter nego psi. Mačke ne možeš kupiti. Možda je nahraniš vatru, ono će opet da ode od tebe. Sad zavisi ko šta voli. Jel? Volio bi da imam mačku, ali do sada nisu se slagali, tako da nisam mogu da ih upari. A koliko su dobri psi kao saputnici? Vodiš ih često? Mogu, pa kad se pas navikne na tebe i navikne se na tvoje ritam dnevni i uopšte putovanja, onda je to kao čovjek. Niti šta smeta, niti šta traži preko mere. U putovanju mi si naišao nekoliko puta i na izuzetno snažne žene. Rekao si da te oduševljavaju snažne žene. Pa ne snažne, u smislu, nego jaki karakteri, jaki, samostalne. Volim to da vidim, da. Ima takvih žena i ja smatram da je idealno kada muškarac može da nađe neku ženu koja može da ga odmeni i s kojom može ravnopravno da podijeli i fizički i drugi neki posao. Pa koliko su često one kod nas? Nisu često. Pa ova nova generacija mislim da se budi
generacija devojaka žena koje malo ovaj, žele da budu i samostalni i da pokažu da mogu. A starije žene su ipak bile u nekom periodu kada su bile u drugom planu u smislu porodičnog života. Znalo se šta je do njih, šta je. Po selima i danas ćeš da vidiš žene koje rade fizički malo ne više nego muškarci. Da. To je nešto, rudiment nekog starog u prošlog vremena. Na, u tradiciji. Jest. Upisan. A kakvi su iskustva na zapadu što se toga tiče? Pa veoma malo, malo, mnogo, mnogo... Skandinavske žene. Da, skandinavske žene mnogo samostalnije. Uopšte skandinavske žene stavljaju muškarca u podređeni položaj. Ali stavljaju u nezgodan položaj. I nezgodan i kakav god. Zašto? Zato što ona diktira tempo života, ona diktira porodični život, ona diktira navike, ona diktira sve i on je tu da se prilagođava. Nisam tamo baš nešto primetio da je muškarac taj koji je kao ono tipično klasično glava kući, nego obrnuto. A zato su jako dobri brakovi između Skandinavaca i naših žena. Bolje se razume. Jako dobro funkcioniš. Žena nije navikla na takvog muškarca, naša, a on opet na ženu koja će mu prepustiti tu ulogu, tako reći, ovaj, glave porodice. Te kombinacije su jako dobre, pokazale se. Dobro, to je interesantno. Znači, sretao si i dosta naših ljudi na zapadu. Jel smataš da su našli sreću ljudi, da naši ljudi mogu da se snađu lepo na zapadu ili svi pate? Otprilike, ništa posebno, ništa različito u odnosu na ostatak sveta. Ako je neko predan poslu, ako je vrstan, ako je majstor svog zanata, on će dobro zaraditi i dobro živjeti u bilo kom delu sveta. Biće dobro plaćen, to je jedna razlika između nas i njih, što će tamo za taj posao biti jako dobro plaćen kod nas. Onaj veliki majstor, zavisi ako nije privatnik, on u nekoj firmi ne može mnogo zaradi, makakav majstor i spretan bio i dobar za posao. To je sad problem društva, odnosno ekonomije. Ali ovaj, naši ljudi u inostranstvu se jako dobro snađu, pre svega ako oni se vrlo brzo adaptiraju na taj sistem rada gde si... Da, to je interesantno. Gde radiš i gde to zaradiš. Zato što volimo da zaradimo. A ovde nismo imali prilike. Ne libimo se u stvari rada, nego nismo imali prilike da ne, tamo ko ne želi da radi, taj zaostaje i nema ga više, je li tako? Tamo to brzo shvatiš. Mi volimo da zaradimo. Zašto? Zato što nismo imali prilike ovde kod nas. Da. Ali smo i gostoljubiv narod. Smo gostoljubivi jesmo, na zapadu. Jesmo, apsolutno, apsolutno. Smo gostoljubivi na zapadu ili ovde? I gde smo? Pogotovo na zapadu, da im dođeš kao gost u inostranstvu, pa to je veselje u kući i čast i oni onda, ovaj, to je trenutak da zaista ono, se vrate malo, bar na taj način se vrate ovaj, u svom rodnom mestu ili u rodnoj zemlji. Ali generalno, ovaj, naš čovjek je jako dobar domaćin, pogotovo na svom terenu. To znači da su bolji ovdje u Srbiji na selu ili u gradu? Čini mi se da... Pa sve to zavisi. Negde sam primetio da neko prosto nema taj običaj da kad dođe da ti on pokaže koliko je domaćin. Nema taj, tu želju, taj motiv nema da se... Želj. Nema prosto njemu sve jedno. Ti dođeš, popit ćete kafu ili tako. Imaš neki koji kaže sad ćeš da probaš najbolju rakiju koju ja imam, pa ću ti da najbolju kobasicu koju čuvam ja ili tako nešto. Da će da se pokaže kao domaćin. Ja volim tako. Vidio sam u tvojim mislima da su na Pešteru, na primjer, izuzetno gostoljubivi. I uopšte u toj zapadnoj Srbiji da su... Na Pešteru, pa to je i kod muslimana, i kod ovih naših, i kod Srba, ili kod ovih, to je strahovito veliko gostoprimstvo, toplina u domu. Sve što kao gost si uvažen do maksimuma. To je strašno. To je jako interesantno. I u Bosni isto. Znači, možeš i da svratiš kod njih i da... Može, ne, najavljeno, najavljeno. To je negde ostao sad taj običaj iz vremena Turaka. A Turci opet su to preuzeli od Persijanaca. I doneli ovde. Da. A to je da kad dođe čovjek u kuću, ne možete vas dvojice da nastavite da razgovarate pred vratima. U dvorištu, sad on ne hoće nešto da te pita, ti si mu ušao u dvorište, hoćeš da uđeš u kuću, odnosno hoćeš da ostaneš ispred vrata samo da dobiješ neku informaciju pa ideš dalje. Ne dolazi u obzir to tamo. Ti moraš da uđeš u kuću. I uđeš u kuću i moraš popiti čaj i moraš uzeti parče leba. Na taj način, između ostalog, i ispoštuješ domaćina. Ispoštuješ domaćina. Ako to ne uradiš, to je uvreda. To sam vidio u Kirgiziji, u Tadžikistanu i tako dalje. Tamo da je zaista bilo Persijanaca. I drže do toga da kad si ušao u kuću, onda samo se iznosi, samo slaže ispred tebe. Čovek u takvim trenucima osjeća slobodu. Prosto osjeća se prirodno, nije mu... Ne, to je jako, to je svakome drago. Ja dođu, kad dođu Norvežani da mi budu gosti ovde, oni prosto ne može da ih oteraš posle, da se neće se vratiti.
Znači, svi... Ovo je zemlja izobilja, ja to ponavljam stalno. Ovdje, kad dođe proleće, pa ti na sto izneseš nešto što on to može da vidi samo onako u onoj formi kao plastika, jel? Ono što on može da kupi tamo u marketu. A ovdje izneseš suvo meso, pa ovo meso, pa... A odakle to da mi ne cenimo to ovdje? Nama je to već normalno. Mi nema da cenimo to normalno, pa šta? Ja kući uvijek imam nešto za gosta, jel? Da, spremljeno da kad dođe god ne budem iznenađen. Držim u zamrzivaču, kulen, ovo, ono, znam šta ljudi vole i toga volim da imam kući. I rakiju. Prosto volim da imam da počastim i trudim se da nađem najbolju rakiju. Da, moja rakija bude jako ono prestižna, da ovaj kaže, ufu, nikad nisam pio ovako. I meni onda drago, iako nisam ja pravio, ali sam našao koji ima. A šta stranci misle o našoj hrani, generalno? Pa kako šta misle? Pa on je li to razlog oni... tome da ne žele da napuste to, ja Srbiju. Kažem, budućnost Srbije ne može da pravi, da gradi turizam na nekim sadržajima koji ne znam kojim sada. Nisu prirodni prosto ovdje. Pa ovdje jednostavno treba da narod osjeti gostoprimljivost ovdje čovjeka i da priroda je netaknuta. Ništa više za turizam ne treba. Znači ti imaš bungalove ili, da kažem, vikendice na raspolaganju za iznajmljivanje gostima iz inostranstva. Treba da im daš udobnost, ogromno kupatilo, dobar pogled i hranu koja je već tu pa je tu. I ti si završio, svi tiče turizma. Nećeš uopšte imati problem sa gostima. Znači, na tome se završava njihov, u stvari, zahtev glavni. To, ne, on hoće da ima prostrano kupatilo, hoće da ima toplo i udoban i hoće dobar pogled. Toga bar u Srbiji ima. Tako? I treća stvar je hrana, i toga ima. Hvala. Ja znam par ljudi koji jako dobro rade taj seoski turizam, koji isključivo okrenut gostu iz inostranstva i ljudi jako dobro žive od toga. Kraljevo, ajde da kažem Bajina Bašta, Kraljevo, Ivanjica, Golija i tako dalje. Kako iskustvo imaš, da li pomaže država, da li shvata država naša to ili bi trebalo... A nije to, znaš, obično kad se pojavi priča o tome da sad neko pokreće neki posao, stočarstvo, poljoprivredu, turizam, onda kaže, a šta je država pomogla? Pa nemaš država negde, to bi oni voljeli da smo mi na zapadu, šta god, da okreneš se država, ti stvarno dotira nešto. Uzet će ti ona preko poreza, nemoj se gledati, ali ti dotira. Ali dozvoli da zaradiš da bi ti uzela preko poreza. Jeste, ali ne može ovdje, ne može država da se bavi tim stvarima, to mora svako sam. A istraživo si održanje tih nekih autentičnih vrsta stoke i životinja? Tu država dotira. Pomaže? Autohtone rase, pomaže. Je li to dovoljno? Ne znam, krave buše, to je jako dobro potez i trebalo bi još više toga. I mnogi su se okrenuli ka tome, mangulice, krave buše, alpske, ove, ne alpske, nego baš naše sanske koze i različite tipovi ovaca i tako dalje, i tako dalje. Ima ljudi koji to gaje, koji to vole da sačuvaju i postoji isto i tu je ovaj, jedan kapacitet za budućnost. Kada se pojavi, recimo, neko savjetovanje između privrednika i sad naši ljudi se pojave u Sloveniji, gdje ima i odavde i odande, jel tako? I sad se razmenjuju priče. I sad ovaj kaže, pomene naš, da je on zasadio jabuku tu i tu. I ovaj stranac kaže, ništa ga ne pita. Jer zasadio jabuku sorte, ne znam nija koje, neke strane. Ali kaže, a imam ceo, kaže, dvorište starih jabuka koje nikad nisam ni prskao, ali su one stare, pa ja ih ne iznosim na... A koje su to stare? I odmah ga interesuje to. Stranac gleda da... Praktično strancu je stalo da ti zadržiš te autohtone sorte. A mi smo to uvijek isekli i ono već. Znači ne postoji. Što je nevjerojatno. Pa koji je njihov interes? Stranci, pa oni kažu da to je posao, da ti imaš autohtono, da mi probamo, da vidimo kako da to sačuvaš. To je blago. Sačuvaj sorte divljih jabuka, divljih krušaka. To znači sloboda za njih. To sloboda prava. Znači to za stranca znači sloboda. Ima ti autohtono. Pa stranci to nema, tamo se to izgubilo. Ne pričamo o slobodi, pričamo o tome da on je već prevazišao, otišao odavno od sela, on živi po gradovima, po neko ko je velik posjednik, živi ono što smo pričali pre neki dan, Švajcarci. Do ljudi je dostigli neki nivo, na selu više niko ne živi, žive samo ko su bogati. Naišao si na par tih stranaca koji putuju gde beš? Idu u Mongoli ljudi, polako, klaj sa dva konja upregnuta i prikolica. To je jako interesantno. A još mi je interesantnije, šta misle naši ljudi kad ih sretnu, kad ih... O tome što je... Pa zabezeknuto ih isprate pogledom, a kad dođe dok li idete, pa on kaže, pa ovo su neki ludi ljudi, znaš, to oni su ludi. Pa šta je potrebno? Ne kapiraju. A ovi opet Švajcarci prolaze kroz sela, gdje ljudi žive ono seoski, imaju domaćinstvo, pa svinje, pa kokoške, pa
Ne znam. I oni kažu, jao, pa ovi ljudi imaju svoje kuće i svoje imanje, imaju zemlju, obrađuju, pa to je, kaže, misaona imanica za njih. Čekaj, kako imaju misaona, pa vi ste najbogatije zemlje. Pa ti mi sve to možemo da imamo, ali mora da iznajmimo. Nemamo mi to svako. Nemaju u posjedu. Znači. Pa kakvi to, samo imaju bogati. Kuća košta 500.000 eura. Aj sad ti odakle ti 500.000 eura. Da, ja si bogat, ali nisi. ne, ti nemaš ni slobodu, ni bogatstvo. To što imaš je visok standard koji se meri time što imaš 10 sakoa i ne znam, pantalona i 20 cipela. Ili koliko mesa pojedeš godišnje. Ideš ti po restoranima, imaš dobra kola, veliki stan i možeš da putuješ po svetu. I to je standard. Okej, okay, ko voli. Ali oni zavide sad kad su prošli kroz naša sela da ljudi ovde imaju to što imaju. Kako je to moguće? I sad, ali mi kod nas ta svest ne može da stigne. Nažalost, život na selu je težak kod nas. Nemaš infrastrukturu, daleko ti je doktor, prodavnica. Što su sve realni problemi. Kad zavesne kao ovih dana, ovaj, oni nemaju više komunikacije. Šta si uradio, kako da živiš gore? To su sve realni problemi. E, tu država se pojavljuje. Tu se država pojavljuje i kaže, hoćemo da vratim ljude na selo, ajde im napravimo put, ajde uložimo sve sad pare da idu u puteve. I da bi oni mogli da ožive seosku sredinu i da kad ti proizvodiš hranu na selu, ti uz pomoć dobre infrastrukture, komunikacije, ćeš tu hranu da doneseš na trpezu u Beograd. U Beogradu se kupuje, je li tako? Je kupovna moć veća i njemu je stalo. E, to je već neki, kažem, prioritet koji bi trebala država da ima. Pretpostavljam i da ima, ali je zaostala priča. Mnogo smo zaostali u zadnjih 20 godina, ratovi, ovo ono, mi smo u strahovitom zaostatku. Pa vjerojatno je teško izgurati tu priču. Pa jeste, to sad treba prođe vreme. Može, ali treba prođe vreme. A na koji način ti smatraš da mi kao mi ovdje u Srbiji treba povratimo tu svest? Kako, osim, eto, time, kako se ti trudiš? Ovako, tu ne možeš da im... Ja konkretno bi dao svoj doprinos time što bi napravio i stalno sam u tražnji za takvim familijama koje su se vratile na selo da žive. Da vidim gde su ti i postoje. Pronađem tu i tamo poneko. Ali su najčešće to ljudi koji su živjeli u inostranstvu, pa onda neke novce zaradili, pa se vratili ovde, pa uložili na dedovini svoje, napravili bolje kuće i otvorili neki posao. Tipa sade drva, odnosno sade ovo ili ono stablo zbog ovog ili onog što će u perspektivi biti dobro zbog građe, zbog ovog, zbog onog, bave se znači time. Drugi rade autohtone rase. Jedan čovjek u Vršcu se vratio iz Norveške gdje je imao apoteku u centru grada, možeš misliti koliko je zarađivao i kako je živeo. Vratio se u Vršac, ima 100 krava buša i hoće da pravi mleko od njih i mlečne proizvode i meso. Kako to možda bude isplativo? Buša, koliko razumem, daje manje mlijeka. Manje mlijeka, ali je kvalitetnije, a meso je kvalitetnije. Može, mora da naplati malo više, ali može. I država daje za te autohtone rase dotira, daje ovaj, godišnje subvencije, tako da to kad pogledaš, ja mislim da može da im se isplati. I on je sad zadovoljan. Tako bi imam, pa kako si ostavio to sve? Radio u Australiji, bio u Australiji, pa onda u Norveškoj, pa sad se vratio s porodicom. Pa kaže, ja sam tamo već nešto zaradio. Ali to su te situacije kada ljudi donesu određeni kapital i onda ga ovdje implementiraju, onda ovdje ga negdje ulože i započnu neki novi život. I oni su prezadovoljni. Ima tako. E sad ja se kažem, kako da naš narod shvati? Kako da? Kako naš narod da shvati da je to? Za sada neće shvatiti. Otići će svi u grad, pa će vremenom da shvate da je grad nije sreće. Jeste za jedan određeni period života, ali nema konačnu sreću u gradu. Možeš ti da živiš u gradu. Znači, to i da je tvoja prognoza. Moja prognoza je da će da se polako svi dovedu u grad, da se polako napravi taj jedan standard koji nedostaje i da će posle toga prva faza odmah da se polako vraćaju i da traže da žive. Već sada oni traže kako bi negdje napravili nešto za male pare, naravno ljudi nemaju mnogo, ali samo da bude priroda. Pa koliko će vremena smoreni smo mi gradom. Smoreni smo hranom kojom jedemo, koja znamo da je loša. Da nije dobra, da je zatrovana. Smoreni smo trčanjem do radnog mesta i nazad u gužvi ili već kako. Smoreni smo rokovima, smoreni smo televizijama koje nam nude dosta agresije, dosta... A možda je previše ljudi u gradu. Više primetio sam se ne radujemo jedni drugima.
kao neko na selu ko ne vidi dva dana nikoga pa sretne nekog na Zlatiboru. Sasvim je drugi temperament života i uopšte ritam života na selu, a sasvim drugu gradu. Grad uopšte ti ne da prilike da ti sad druženjem neko sprovodiš u toku dana kad trčiš da radiš nešto. Po dva posla moraš da radiš da bi mogao da normalno izdržavaš porodicu. Ne možeš jedan posao da radiš, da ti to bude dovoljno, ali tako? Naravno. Dva posla moraš da radiš minimum da bi, ako si vredan i kreativan, možeš dva posla da radiš da bi mogao da postigneš to. A onda ti kad imaš vremena da se... Koji je glavni posao na selu? Da preživiš? Jer to postaje onda pravi posao, ono što je posao nekad... Jeste, na selu je, ajde ti radiš, razmišljaš šta ti treba za zimu, šta ti treba za ovaj period, za onaj period. I još uvek u većini mjesta je to preživljavanje, da tako kažem. E sad svaki višak imaš, svaki višak se proda i od viška... Normalno stvarno, od viška ne boli glave, od viška se zarade neke pare. E sad, selo je počelo da razmišlja drugačije. Onaj komšija je zasadio prošle godine maline i zaradio 2-3 hiljade eura za 3 mjeseca. Pa ajde vidimo, ajmo sad svi na maline. Tako i treba. Hvala Bogu i tako treba. Znači da prestanemo da zavidimo jedni drugim i da učimo jedni drugim. Pazi, zavist je mnogo izraženija čak na zapadu nego kod nas. To je ljudska osobina. Možda se drugačije pokazuje. Ne, ljudska je osobina tako da to ne možeš mimo ići nigde. Znači, ako ovaj komšija već ima, pa ja ga već nekako gledam poprem. A toga ima mnogo više u Švajcarskoj i drugim zemljama nego kod nas. A ti kao stranac, da dođeš sad u Švajcarsku i da počneš da zarađuješ pare, komšija neće da ti kaže ni zdravo više. Jer prvo, vidi ga, on je došao kao stranac ovde, ko zna šta on to radi, kako je to zaradio i tako. Tamo su sasvim druge priče. Kako crno pijenje kafe zajedno ujutru komšije mi? Znači, slično kao... Mi nismo svesni da živimo u blagostanju, u zemlji koja je relativno ima sačuvala dobro gen, taj tradicionalni, pa i neka je patrijarhalni, ali je tradicionalni. I imamo želju da kao muškarci ipak zadržimo porodicu na okupu, da izdržimo porodicu. Hajde iskoristimo tu prednost. I imamo prirodu, imamo pogled, o čemu ja pričam, koji nekih puta vredi milion dolara, ali nismo s toga svesni. Imamo kuće svojih dedova, očeva. Kuće očeva i dedova su prazne sa sve imanjima. Mi to imamo. Mi smo to ostavili i došli ovdje da ljudi dolaze. To sam 1000 puta snimio kako je otišao. Nije ostao sa ocem na selu, nego otišao u grad i šta radi? Pa jedno kaže na rampi, neko i diže rampu. Ili radi kao vozač, razvozi hleb. Vozi kamiončić, razvozi hleb. A ja kažem, ja ovdje je gazda, možda bude gazda, imamo 200 ovaca, imamo imanja, ima sve. On kaže, ne, on neće da živi na selu, hoće u grad, pa bilo šta da radi. I onda ja dolazim i šaljem mu pare odavde da bi on. Pa dobro. Ja to razumijem, nije to za osudu. Ali su i mediji krivi za to? A. Mediji su katastrofa. Hvala. Hvala, Jovan. Izuze ove. E sad pitanje za tebe, kako možeš dva posla jedan put da radiš? Pričaš sa mnom, koncentriš se na to što ja pričam i opet hvataš. Ti moraš tu da hvataš po određene i razmere, i dimenzije, i odnose, i... A ti pričaš. A ja pričam i gestikuliram. Vrlo interesantno. Pa poravno te zamolim da manje gestikuliraš. Ne znam, nekad se osjećam se kao žena, možda zbog grepa, ali ja ti više poslova. Ovdje dam. Ma da. Reci mi za kraj, šta je za tebe sloboda? U jednoj proširanoj ili... Brnara negde u planini. To je to. Izvorska voda koju ne plaćaš, ne ideš u prodavnicu da je kupiš. I imaš nešto od čega ćeš da živiš, sakupljaj, brate, plodove i... Ulovi ako treba nešto, preživećeš, ne boj se. Nije ovo zemlja u kojoj je teško preživeti. Eto, dobro, to je lepo. Zavisiš ni od koga, samo od sebe. Sjajno si. I da vidimo to delo. Reci mi ovo šta misliš, evo, izvoli. Svaka čast. Hvala ti. Zar je ovako moj pogled malo tužan, malo sam stalno... Malo si, da, da. Malo sam... Pa malo si zamišljen, znaš, možda razmišljaš o toj... Sedni samo da nas snime lepo. Zamišljen o... Uperi nam tamo ka kameri da... Aha, da, za... To su pravilno. Dragi gledalci, hvala vam što ste bili danas sa nama. U gosti nam je bio Jovan Memedović, želimo mu puno uspeha u daljem radu. Hvala, Jovane, još jednom. Hvala, Jovane, i tebi.